informacije da se rade zastrašivanja, da se prave spiskovi radnika koji izađu na protest, da se onda prebacuju na druga radna mesta. Svi se mi plašimo. Nedovoljno poštovanje radnika, nedovoljno poštovanje plata, nedovoljno standard vidite u prodavnicama, svuda, ne samo prodavnice, otišno sve, a plate su iste. Počeli smo razgovore, jako je bitno da imamo jedno razumevanje i jedan partnerski odnos sa svih strana i to je ono što će omogućiti da dođemo do rešavanja problema koje se odnose i na kolektivni ugovor, a kasnije i na pravilnik o radu. Samo da se razumemo, pravilnik o radu je nastao nakon prestanka važenja kolektivnog ugovora, tako da faktički razgovaramo o jednom dokumentu. Thank you.